inspirisalo me to da unapredim zajednicu u kojoj živim. Mislio sam na širu sliku koju treba da pošaljem ostalim mladim ljudima koji se kreću nečim da se bave. Da delujem na zajednicu tako što ću akcijama i radom da doprinesem nešto zajednicu. Da im predstavim na pravi način ideju i da ih inspirišem da se uključe i oni